Dobrodošli ljudi u moj Kay novi klip. Evo nas Kay opet u otvaranju kutija, bogam četvrti dio. Znači ljudi, akcija još traje kod Rembe. Preko 30 kutija, 200 UC-ova, skupite, znači ono kutija već sve znate, supply maksimalno 10, klasika, premiuma najviše. Sad ćemo napraviti poslije ovoga klipa, kad se ova izađe, pošto će izaći dva klipa, isteći će nam i premium kutije, tako kad opet se vrate premium kutije, skupljajte svoje, znači, kutije tamo i onda mi se javite na Instagramu amer.remaba i dogovorimo se za otvaranje. Večeras tu, kad je noć, dobro večer, odmah kad je posle live-a, Medeni je sa nama, znači, u ovom klipu, bit će kad je specijalni. Bit će Medeni, znači specijalni gost večeras. Možda mi neku i sreću donese i na ovim akauntima da to nešto dobro dobijemo kod ovih momaka što su dali akauntove. Evo nas Kay kod Kene. Kay, joj problema! Morao sam Kay ono na... Znači, joj problema, znači to se mora reći. Pogotovo kod Kene. Znači, veliki poj za brata Kenu. Keno nam je skupio 15 klasika, 18 supply, imamo 9 premiuma, s tim da je Keno otvorio već 11 bio, tako da kad ovi 9 otvorimo imat ćemo opet ovu zadnju zagarantovanu. Tako da ćemo sad odmah krenuti, krenut ćemo prvo od supply kutija. Supply, ono, evo vidite, on ima 18, ali gledajte, znači od idućih, kad budete skupljali da samo maksimalno 10 skupite, jer ono, nema smisla da se više skuplja ovih kutija, jer one su onako dobivate najviše ovo što vam istekne. Tako da idemo, hajmo. Prvih kaj je 10 kutija. Kaj je životom. Da mi na klasu... Krakro. Mogu s kaj parim prozor otvrt. A što invajtaju ljudi životom? Evo vidite. Vidite, sve dobije se na istek. Dobijete vi, dobije se ono tu neki SKS, neki skin, neki nešto, ali sve to kaj na istek. Imamo tu 8. Sad ćemo mi tu životom kaj ovako. Ćemo kaj malo i neki skip da napravimo. Evo ovako tu, pošto su onako supply kutije. Evo ga 10 ovdje i boga mi. Ma idu silveri, hajde bar će biti možda i ovih. Imamo još kaj 3. Silverčići. I kaj to nam je to što se tiče 18. Znači klasika, brat je skupio 15, a imamo kaj premiuma, boga mi 9. Mogli smo mi premiuma da je dobiti ovu M4 sine, gledaj M4 kakaj Medeni. Gledaj ovi gore. Tu ima i ovaj. Uf, da. Ajmo da se takmičimo, voli. Šta? Pa podijelimo akaunt, ovaj. Aha. Više stvari, svoji ovaj ovome RP u sljedeću sezonu. Ou, evo ih. Evo ih ovi, haj nisu loše. Hajde. Ovo je tvoj akaunt. Ono, na. Idući Nenadov će biti od... Evo, pa ćemo tamo se pojmati. Imamo tamo 3 Meden i 3 ja. Živimo ko će biti jači. Nema ništa, bo. Pa boga, mislim, vi ćemo zagarantovana. Šta će biti? Hajde, kaj daj nešto, kaj daj Hemku za kraj. Jaj, sine, gledaj, imamo još 3 kutije. Neka trenerkica, nekaka je neki prsluk, lagano. Evo ga i padobrana. Uff, nije dobro. Nije loše. Imamo još jednu i onda sada zadnju, kaj zagarantovanu. Ide sada, ljudi! Krakno! Jo, gledaj sad kad na očale dadne. Haj bar, daj nešto. Bomba! Opa! GG! Dobi, brat, bombu. Samo ne znam da li je on već... A nije dobio, znači jednu ima, to je tu. Znači ide bomba
za brata Kijenu bombica. E, znači supply završene, premium i završeni, 15 klasika. Ja, gledaj ledene sine. Gledaj na max. Ja, kad bi dobio ovog lavanju, kad bi dobio dobro. Ja, da. Ili ovaj neki. Uf, gledaj. Ovaj sam VSS dobio u prošlim klipovima kad sam snimao. M24 nije loš. Kolaš isto dobar, AVM. Hajmo. Dobro škinu, nema što. Da vidimo prvi K10 kutija ono nam. Daj nam nešto sada. Joj, kapica sine. Gledaj. Da. Joj, sine. Još kapicu ima kajevu, brat. Joj, kaj Keno će me štocem opalit. Odrobijat će me, frajer. Sine, još kaj samo ono na petu ide gas. Nije Keno kaj imao neke sreće. Dobar. Ali ima ga već. Sebe, stari. Gađe će me frajer po Sarajevu. Očekaj i boga mi. Dobro, ima bombu, šta boli. Jo, još jedna kutija. Hajmo, znači, daj sad. Ja, eto, jedino brat što je dobio da mi kutija bomba. Daj sad, nema. Nema, kurac. Nema, boga mi. Nema, boga mi kaže... 4, ništa. Haj, sine. Ništa, jedino brat Keno kaj je bombu dobio. Ništa. Ljubi ga brat, veliki pozdrav za Kenu, a mi se kaj ljudi vidimo brzo na idućem ACC, haj kaj, z, ono na. Kaj je životom na drugom akauntu? Kod brata kaj Nenada, QM, gledaj ti brata Nenada, ovo nam je kaj skupio sine kutija životom, 10 ovih 11 i kaj 37 supply brat imao, kaže pa hajde otvaraj kaj Rema, haj Nenade, rekao, ali eto ima bar 10 premiuma, ima i ovi isto klasika i supply. Ništa. Idemo mi odmah kao ove supply. Imat ćemo, mislim, čak i ovo 100% zagarantovano nešto da dobijemo od ovoliki, pa hajmo na prvi 10 životom kaj. Kad bi ti ovome supply dobio ovako nešto da ovo ne istekne, to bi super bilo. Evo, glaj brkova. Glaj brkova. Glaj brkova, sine životam. 33. Ja sam dobio brkove za stavu. Ne znam šta će. No ja sve... Svaka je... Na istek što je najgore, no ja. Vidio ovog audijela, sine. Tja. Vidiš, po 3 dana, 3, po 7, 3, 3, 7. Imamo još. Ide kaj i boga mi. Ide kaj neko ludilo. Naravno za garantovano ako bude. Ja. E tu ja, jedino. Gleda. Oj, sine. Evo ga. Ja, sad šide kad mi dadne ovaj šljemil ovo nešto. Kad bi da... bilo u torbu. Torbu, da. I jedna i druga su dobre. I Les Kajs, hajde. Eto, sam ti rekao. Oj, majko draga. Oj, tužit će me ljudi. Jo, sine. Evo brkovi opet. Odijelo opet. Čovjek.
Nabrat brkovane izvoz. Ovo je tvoj akaunt, jel da? Tako je. Jes, ovo je sad medeni, pa ćemo da vidimo ko će u ovom takmičenju. Ja sam na prošlom metu jedino što sam dobio kod Kene i dobio sam onu bombu sa kill messageom. Sad ćemo da vidimo šta će... Pa ćemo vidjeti ko će više kakvi stvari dobi dobri. To je to što se tiče ovih supply. Idemo sada na ovoga, joj, gledaj ovoga. Gledaj. Prvo silvere mi je to. Šta silvere? Što silvere? Jes. A jes, jes, klasik, ja, to je to. Da, da. A ja, to ovo što je sivo, pa ga zovem silvere. Meni skip bilo. Aj, nema veze. Nema veze, ali evo, kao što vidite, show programe. Kume. Meni skip bilo. Evo ga sad. Evo ga sad, da mraz život. Oh. Ne! Oj, majko draga. Otvorio ih je. Gledaj sad M-ki. Jo, kad je M-ko znači da bi joj kume. On je otvorio 11. Jo. Sad će na predzadnjem biti zagarantovan. Ja. Na predzadnjem će biti zagarantovana. Hajmo, gledaj sada. Opa. Plače. Pa dobran. Tu. Ja. Bolje moje bilo, bomba. Bolje, boga. Bolje, da. Nenad kaj nije imao sreći. Bark onaj, premium i završeni, klasici završeni, supply. Ja mislim da čak ima, evo, ima jedna klasik. Ima jedna klasik. Kaj da ga zavrtimo. Nenad, sad ja tužbu. Nenad već piše tamo tužbu. Ajmo. Ne znam, majke mi. Pola četiri ujutro. Da li ima od ovoga vremena veze ili nema, ali evo ima ovu masku. Ima. Ništa, šta bi rekao ljudi, vidimo se sad kaj na mom akauntu, ovom je trećem, što ću ga ja sad otvarat. Mislim, otvaram i sve, ali to je jedan moj, jedan od medenog. Haj, kaj je ono, brzo smo na trag. E, kaj je ljudi, evo nas kod brata Emira, veliki kaj pozdrav za brata Emira. Ovo je kaj sad ovaj moj akaunt, pošto se jedan akaunt, ja jedan medeni, takmičimo ko će dobiti kaj više bolji stvari. 12 supply, 10 klasika i 12 premiuma. Pa taman, eto, neki 24-34 kutije, easy, lagano. Sad ćemo krenuti isto od supply, pa klasik i premium na kraju. Kaj šlag na tortu. E da vidimo kakje će, što se tiče, za sad 1-0 je za mene. Ja dobio bombu medeni tamo na prošlom account, dobio ni VR naočale, tako da nije nešto. Tako da vidimo će li kaj bit sad, šta ću ja da dobijem. Hoće li bit brkova, da. Ilovi neke torbe za brata Emira. No ja tu ide, pa dobran idu. Kako je dobar outfit, još da nije za istek jarane. Au, sine. Pa to bi show program bio. Idemo da otvorimo ovdje. Uf, SKS, sine. Jako on to znači, evo ga sada. I 20k silvera. Da li ćemo odmah na premium ili ćemo onda... Na klasike, mogli bi malo rotaciju napraviti da idemo ove premiume prvo. On je otvaro već isto, vidiš. Da, znači on će sad već na devetom imati. Razvanja. Aha, hajde, idemo da vidimo. Opa. Uf, premiumi sine. dobro je. Dobro je, dobro je, može. Može kaj proć odijelo. Bolje vala iskreno odijelo nego ne naočale. Ali ima, evo, ima još dvije kaj kutije. Bolje odijelo nego naočale. Šta je to prozivke mene, evo hoćeš da...
Mo nisam ka i boga mi. 20. Oj, sine. Bom. Neće, ne da, ne da, ne da, ono. Ma, ne da, sine, ne da VM-ku, ja ne znam stvarno da li je do čega je, šta je, ali... I hajde da vidimo. Da vidimo V10. A dobra je ova. Što je dobra torba. Dobro, pa dobro. Sve kaj je dobro. Da. Jaj, mati drago. Tužba. Ja ne znam šta je ovo majkim bilo. Aj, kume i bože. Klasici to, supply i premium kutije. Ništa kaj eto i bratu Emiru kaj nešto smo ovde. Evo mu. Evo mu dijela. Kaj je životom? Ono, no, hajde. Eto ima baro dijelo. Ništa, hvala Emiru bratu, a mi se vidimo ljudi na idućem ACC. Haj kaj je za... Kaj je... Kaj je... Kaj je... Jesam Medeni. Jesam i boga mi. Evo nas, ljudi, kod Terminatora, brata. Svi da nam je ovo Medeni četvrti akaunt jest. I to je sad red od Medenog, njegov akaunt. Pošto koji ne znaju, onaj, takmičimo se ja i Medeni u ovom klipu ko će kaj više bolji stvari dobiti na nekom akauntu. Tako da nam brat Terminator ima 11 premiuma, 14 supply i 15 klasika. Medeni, odakle da ti krenem? Dajmo od klasika. Od klasika, hajvala. Malo prošaramo. Hvala malo, kaj da ono, najboga mi to živamo. Ljudi, jeste spremni? Kaj pitamo se ja i Medeni, kad je bolje ovo otvarat ove kutije, da li otvarat na večer ili ovako po danu ili ujutru, kad ima više sreće, hajde ćemo. Ono, malo kaj na večer otvaramo, malo ujutru, malo kad na kako dadno ove akauntove, jebi ga, dok uleti čovjek i dok to sve sredi. Tako da idemo mi za Medenom sada 10 ovih životom. Jo, gledaj sine, gledaj ručke ove kod ovoga brata, gledaj. E, sine, ništa, kaj sretno. Sine. Gledaj kad Medenu mledenu M-ku izbaci, sine. U što ovo, zašto pa jebote? Jaj, sine. Tužba. Ou, što će paske je tužba na ovaj klip, kume. Pa ima da mi ljudi, znači, ma nema, ovo će katastrofa biti. Ali hajde imamo još pet. Jao, gledaj, sine. Uf. Glava ima jedna. Joj, sine, znači. On vrijedi 2 RP-a. No. Je. idu kaj Silveri životom. Evo ga, Kobe. Evo ga, Kobe Bryant. Joj, Kobe. Hamzalić. Tračaka je kutija. Njehaj, sine, gledaj što ti dade. Šešira, zoranje. Joj, baš za... I kad se na plažu ostaviš ga ovako da ti ono ne ide. E, još da, ovaj, jel? Da ti nos ne podcrveni, jest. Idemo još jedan. Idemo ka... Nazvat ćemo ovaj klip... Prodajemo šešire. Otišlo su, šta ćeš sad, hoćeš supply ili ćeš premium? Supply, a premium ćemo. Premium ćemo kaj za kraj. Uf, si. Gledaš obrkova, brate. Gledaj sada. Da bude, znači, ono nam. Evo ga. 10 supply. Hop. Hop. A bolje ovi silveri, no on što ističe. Pa jest, vala, bar ima ček za ovi skrapova idući. Ništa, idemo, imamo 4 još. Pa ćemo se onda kaj na to. Oh. Uf. Još jedan, ali ističe on.
na Hitler. Treći. Evo dobio ovaj grafit. Ah, to će mu pomoći. Maskica. Jao, sine. Oh. Znači, nije nijednom otvaru ove premiume, brate. Ima jednu zagarantovanu i ono... I to je to. Ali kad bi ova bila, znači... Jaj, sine. Nema onda ne moram se više s Medenim takmičit, odmah to njegova pobjeda za klip. Vrtikaj. Ovo je 10, sine. Paj se. Ajde, aj čovjeku, nešto. Opa. Jepo. Al vidi što, vidi. Ja, šort cegovana. Jaaa. Jebo se kuru. Kičale za gospodina. I on jedan tamo se načeka kaj dobije mi šta dobro. Ja ću reći, brate moj, nemoj samo šakama. Očekujem plavu kovertu ujutro. Ima još jedna kaj. Kaj je tužba života. Da, Jemko, ljubim te, tužit će me čovjek, ganjat će me. Jebo. Šta je ovo? Znači... Ovo je sramota. I ja mislim 2-1. Vidimo se ljudi na idućem akauntu. Hajde kaj vozra, hajde zed, hajde. Znači ljudi! Još jedan akaunt ostao. Kod brata VC. Podijelit ćemo ja i Medeni premiume ovdje, pošto ima 20 brat premiuma. 1-0 je, znači nakon ona 4 akaunta, 1-0 je za mene u pobjedama po stvarima osvojenim, a vala smo i nešto dobili, sine Dino na bomba, ja mislim, ono, hajmo reći o dijelo, što je bilo, onaj, tako da, 22 premiuma, samo ćemo 20 otvoriti, pošto ćemo dva ostaviti, rekao je da brat skuplja ih još 8, da ima još 10 zagarantovano za neki idući put ili to. 6 supla, 11 klasika. Evo, on je taman dobro, fino ovako skupio, nema preko 10 supla, tako da i vi ljudi skupljajte ovako 10 maksimalno, nemojte ništa preko 10. Gledajte da imate što više premiuma i što više klasika, zato što su tu bolje stvari i uvijek dobijete za uvijek. A ovdje, ono, dobijete ono, istekne vam. Ako vas baš ono ne usere da dobijete. Tako da ćemo otvoriti prvo supply, pa ćemo klasike i na kraju ćemo otvoriti onaj ja i Medeni po 10 premiuma. Pa da vidimo ko će šta bolje dobiti. Hajmo. Idemo 6 kutica životom, ovo ćemo... Gle brkovanje. Oj, sine. Idu kaj brkovi životom. Hajde, ovako ćemo ovo ostaviti da nam ne skipaju ono tamo kad bude ono odma. Nego ćemo mi ovako samo, ono, pošto je samo 6 supply, pa da to malo požurimo. Evo, znači ništa tu, brat. I onako imao samo 6. Idemo sada na klasiku tije. Opet ima 10. Možda možemo, šta znaš, nešto da dobijemo u ovi 10. Uj, sin, hajmo nešto reci, dobro, bože, znači da ono što bi se reklo za kraj klipa. Vidi patikica. Odijelo. Kako je ovo odijelo, neko karate kid. Ide, brat, ono... Tu! Karate kid. Ćao, brat. Donosim ti nešto sreću, iskreno, a? Pa dobro, nećemo to sad. Jedna. Evo je. I ostali su nam famozni premium crate-ovi. Sad ti, Medeni, biraj, hoćeš prvi 10 ili drugi 10? Hoću drugi 10. Drugi 10, jel? Dobro. Da. Znači, braće, drugih 10, hajmo mi, to jest ja, svoju prvu sreću da okušam, da vidimo
Če li biti opet bomba? Če li biti ova torba? Vidi, sine, nije ni ova torba. Izgleda mi ko ona mini kanta, jarane. Je li te... A nije, boga mi, gledaj, kad je gledaš ovako iz profila, viš ovaj gore plavi poklopac, otvoriš, staviš onu, nabiješ onu crnu kesu i to, iz to života mi... Onaj... Ima i te točkići, da se muče, odi. Ja, pa ja ne mora se mučiti, jarane, samo je odvuče dok to i... E, hajmo, ima... do kontejnera i kaj izbaci je. E, hajmo, moji prvi 10 kutija. Da vidimo. Joj, sine. Ali nije zagarantovano. Joj, ide, nije zagarantovano, ali je dobio dvije one bolje stvari iz premiuma. Ono, i zagarantovano, evo, ovo ronilačko dijelo. Medeni... Eh. Možeš li ti kako ovo kliknuti, jarane? Hajde. Daj sam brko ovaj govara. Sine. Haj ba, da, M-ku da proslavimo ovdje kaj je života. Evo, odmah prva. Eš. Ja. Bomba! 1-1. Izjednačio Medari, boga mi! Znači, Medari ga izjednačio životom. Ništa, to nam je to, ne smijemo ove dvije otvarat. Te dvije otvaramo, tako da je neriješen rezultat, nemamo pobjednika. U ovom je klipu između mene i Medenog, Medan je izjednačio, tako da ćemo do idućih nekih otvaranja opet kutija, ja i Medeni bit će opet specijalni gost tu, pa da se takmičimo opet. Tako da, to je to, znači supply sve završeni, klasici, premiumi i to je to. Ova dva nek skuplja, on što je rekao. Ništa, to je to ljudi od klipa. Sa Vesom, bratom, završavamo za ovaj klip, naravno obavezno, znači kad izađe veliki like, jedan pogotovo za Medenog, što mi je pomogao ovdje u klipu i što smo malo vas nasmijali to. I idući put ćemo se opet ja i Medeni takmičiti kad bude otvaranje, tako da svi skupljajte. Sad ćemo napraviti malu pauzu sa ovim akauntovima, zato što će nam isteći premium, on ističe za dva dana. Tako da smo, sad smo snimili, sad sam čak dva klipa snimio, a mislio sam jedan, ali sam dva snimio. Onaj, tako da kad opet dođu premium kutije, skupljate, pošaljete Instagram amer.rema.ba, javite se, dogovorimo se i to je to. I osvojite naravno 200 UC-ova. Kaj haj z, pa se vidimo kaj nekad u narednom klipu. Ljubi brat, čao.